život je ljepši uz nas dvoje, jer kada smo skupa, bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. Dobrodošli na naš video. S vama su Gordana i Dražen. Eto, da vi ne mislite da smo mi u nekim stvarima zaostali, mi smo si priuštili malo razonodu, a to je da smo si kupili slušalice koje, znači, evo, Gordana će pokazivat što unutra sve imamo. Evo, kao što vidite, ovo je kutija. Tu tako se kroz kutiju vidi šta smo dobili. Znači, tako, jedna bazna postaja, tako, dvije je slušalice, e, i sad ću ovo izvadit. Tako je. Pa ćemo, znači, vidjeti dalje šta smo dobili. Znači, dobili smo još punjač. Postaja sadrži, znači, 14 sati rada. Odnosno, da, 20 sati rada. Dobro, 20 sati rada, znači, slušalice kao slušalice same rade, 4,5 sata, znači, bez dodatnog punjenja. Sa dodatnim punjenjem dok ste na poslu ili nešto bavljate u kući, a ne smijete slušati muziku, metnete na baznu postaju i... Evo, još smo dobili punjač. Tako je. I jednu trakicu, i to su jedne i druge dobile. Tako je, evo ga. Evo ga. Sad će moja Gordana, pošto su dvije kutije iste. Znači, ovako. Da vidimo. Da. Znači, dobili smo jednu baznu postaju. Da. Dobili smo jednu baznu postaju koju ću ja sad pokazati. Izvaditi zapravo. Treba bazna je postaja je, znači... To je to. I eto, tu su inače slušalice stoje. Pokaži baznu postaju bez... Eto, vidite, tu unutra idu dvije slušalice, desna i lijeva. I lijeva, da. Polako. E sad ja moram... E sad će Gordana pogodit koje su koje. Aha. Tako je. Ovako. To je ovo. Tako je. Da. Ovako ide. Znači... One se koriste putem Bluetooth veze. To ćemo vam isto pokazati kako se ta Bluetooth slušalice koriste, naravno. To mi je ispala kapica. Dobro. Evo, dok Gordana vrati kapicu nazad. Evo ga. Tako je. Tako, i ova je, sad tu vidim da je left, čini mi se, ne, right. Ova je desna. Tako, eto. Ovako. Znači, ovako, a ovu ću vam drugu pokazati kako bi trebala stajati u svojoj bazi. Eto, najbitnije kad mi bude Gordana kad malo dojadila, ja ću se samo metnut bubice u uši. Ha, nek pjeva, nek se dere, nek skače. Evo ga, ja, ovako. I to na mene ne doživljava. Ne zezaj. Da. A ovako, makar moramo svugdje biti zajedno i to sve tak da ono... Šta drugo reći? Left, evo ga. A ovako vam to izgleda, dragi moji, u kutiji. Tako, evo, puni evo se. Evo ga, trenutno. Puni se trenutno jedna slušalica. Jedna slušalica tako mi je u vuhu mome. Da. E, i sad ću i tu drugu slušalicu staviti u tu uho. Vuheco. A mi se, dragi naši, vidimo. E, sad ću vam reći, evo ovako. A sad ćete vi vidjeti kako se to spava. Znači, ovako, uzmimo mu. Ok, mi se vidimo u idućem videu. Pozdrav! Evo ga, kao što smo i rekli, sad će Gordana probati spojiti Bluetooth. Evo, ja sam to već spojila, samo da vidim da li će mi se sad iz slušalica što javiti ili neće. Da vidimo ovo. Piše povezivanje. Povezivanje, da, kao što vidite. Dobro. Malo treba vremenski dok se ne povežu. Malo vremenski. Jel ide?
Povezuju se, ne mogu se prije povezati nego... Znam. Okay. Evo ga. Evo ga, uspjeli smo. Ajde, samo izrazim. Da spojimo. Znači, i druge. Ne, ne moraš, a moraš. A ova druga ne znam zašto. Evo i ova druga žmirka. Aha, sad je i druga isključena. Samo, zakaj upari. Nećeš? Upari. Uparivanje je... Čekaj, sad si isključila, kaj ne? Dobro. Uparivanje uređaja, da vidimo. Aha, treba ovak pod... Oba dve, da. Istovremeno pritisnut, ali neće radit. Evo jedna žmirka. Da im drugu, čekaj. Jedna je mutna. Evo, radi. Mi smo se uspjeli spojiti, kao što vidite. Da, sad ćete vidjeti kako to izgleda. Samo sekunda. Sad je eto, opet. Ljudak je... Izbacilo, čini mi se. Povezivanjem. Možda baterija, znaš, moraš napuniti, možda baterija je. Tako. Eto, ljudek i... Kao što ovako, vidite, eto, ovako. Vidite. Možda treba napuniti, znaš. Da. Eto, ljudek i da, taj video bi bilo... Evo, ovo bi bilo to za ovaj video, što smo prezentirali. Da. A mi se vidimo. A mi ćemo se još malo podružiti sa slušalicama našim. A mi ćemo se vidjeti. Vidjet ćemo se u sljedećem videu. Pozdrav. Pozdrav.